Šta da sam probala? Probala sam bajadere i pojela sam dosta. Svaka čast za bajadere. Probala sam malo plazma torte, jako mi je slatka. Ja više volim kada je malo gorčije, a ovo ostalo nisam, ne jedem ostale torte. Stvarno, jedino sam probala tu, jer inače jedem samo plazma tortu i to bez šlaga, pošto ne podnosim šlag. Ali bajadere su super. I popila sam malo Coca-Cola i eto. Čekaj. Mora da bude brza. Čekaj.